Ti si večeras bio junakove utakmice, ja ti čestitam. Ovo 7-3 niko nije očekivao, Pirotu ništa nije išlo. Vi ste igrali taktički mudro, ti si branio fenomenalno. Pa ja sam i prvo vratio život na onih zone golema 2-1, ali podigli smo se svi. Očekivali smo tešku utakmicu, jer ovde niko nije prošao dobro, ali eto, vraćamo se srećni kući. Velika tribuna. Da, pošto je utakmicu kojima se igra ovako, kako su Piroćanci igrali slabo i pošto je utakmicu kojima se igra ovako pametno, kako ste vi igrali? Pa dobro, i sreća nas je pogledala malo. Njihov golman koga sam ja gledao nije branio večeras. Nije taj, da, on bi imao probleme. Tako da je, tu smo imali, što se kaže, sreće. Ali eto, velika tribuna, mi se vraćamo se malo u igru. Tako da, sve čestitke i vašoj ekipi i nadam se da ćemo ostati u prvenstvu. Mene čude da ste vi dole na tabeli. Da li ste imali teške protivnike? Pa do sada, u prvih 6 kola mi smo igrali sa 5 ekipa koje su na prvih 5 mesta. Da li sad ide, da se kaže, lakši deo prvenstva gde možemo da tražimo neke bodove za opstanak. Imali ste atmosferu za igru, sve je bilo korektno. Vrhunska atmosfera, puna hala. Ja sam jedno čekao da dođemo ovde da vidim i sve najbolje. Sve je bilo fair, korektno. Naravno, sudije na mesto. Sve je bilo na nivou.